If I ever make no sense to you, don't tell me I'm on my own. Od kako je postao otac, Milanu se život okrenuo za ceo krug. Ali znate kako kažu, dlaka se menja, ali ne i ćud. I pored obaveza on uspeva da se izorganizuje, sedne sa prijateljima i popije po koju. Ali nećete verovati ako vam kažemo da Milan ne voli da jede sarmu. Uostalom poslušajte pa se uverite u to. Nikad ne biste pogodili šta najviše ne volim da jedem. Mislim, i to pojedem, ali ne volim da jedem sarmu, na primjer. Ne volim da jedem prasaće pečenje, ne volim da jedem rusku salatu. Verovatno mi je to dojadilo iz tih slavskih menija i ovo i ono. Verovatno sad što sam stari progovara taj neki gorštački gen u meni, tipa da više volim. Uvek sam i više voleo janjetinu i jaretinu, ali sada, poslednjih godina, pogotovo. Dakle, sarma mu nije jedno od omiljenih jela, kao i svinjetina. Upitali smo ga također, a kako rešava problem mamurluka? Pa isto rasol, isto paradajz sokovi, volim ladne, ono da saspem. Ima istine u tome da treba ladno pivo na belo zviznuti čim otvoriš oči na eks, šljis, i tu zna da pomogne. Ali najveća istina je u tome da mora da izvetri. I onda drži, pušti, dodaj, ne driblaj, pomagaj, džusevi, ovamo, onamo, aspirini, oni, kako zove onaj, ni aspirin, nije neandol, nego ono šumeće isto. Ima neki još, isto neki taj. Vitaminčić koji... Neki vitamin koji nešto ti popravlja kao, kako se zove, isto na, ne znam ja. Ali sve sto manje više... Kratko, treba da se... Kalijum i tako dalje, ali to nije priča. Ne, nije acetisal, drugo ono što... Ima onaj neki nešto, kao za mamurluk, baš za mamurluk. Ali ni mjesto toga, mi treba dva kamiona. A kada smo već kod mamurluka, gde je mamurluk, tu su proslave i razni praznici. S obzirom na to da živi u Americi, prenao nam je svoje iskustvo sa proslavljanjem određenih praznika van naše države. Ne, te vrste galame nema. Generalno, Nova godina je tiša. U smislu, nije takva galama kao kod nas i Nova godina i Srpska Nova godina, pogotovo je tamo, naravno, tiša. Tamo je taj Božić. Rockefeller Center, gde... Ne, tamo je Božić je u stvari glavni. Božić je tamo glavni, a opet je Božić generalno i u nas i tamo kućni praznik, kućevni praznik, i onda se ne slavi toliko, više su gužve oko tih šopinga, tu je panika, ne neka kao proslava, pogotovo ne ulična. E sad oni baš za Novu godinu često naprave po glavnim gradovima, pogotovo u Njujorku, naprave taj kao na Times Square-u, obično neka velika zvezda svira i ovam onam, ali to je ono za izbjegavati, to je otprilike ko naši trgovi, lom puta tri, to oni zatvore još u 5-6 popodne, ko je ušao, ušao je, pa nema nazad, tako da to je gadna stvar. Kao što čujemo, pored svega što radi u životu, Milan je i dobar otac. Kao i svi mi, u tom novom iskustvu morat ćemo da se snađemo. Odnosno, ja sam se snašao, njegovo je da se snađe. Ali vidim da to radi dobro. Možda je Amerikancima bitnije Božić od dočeka Nove godine, ali jedno nam je zajedničko. Isti je fazon tog nagomilavanja u špajze, ko da će prekostar izbiti Treći svjetski rat, na što treba da se ima, to je katastrofa. Sve treba odmah i ništa se ne baca, i tu je kamara, džubreta, kamara svega nakrcanog, klope, garderobe, bespotrebnosti, gluposti. Izgleda da po nekima Mumin ima i neke loše navike koje bi trebalo da promeni, ali nekako uvek ga izvuku one dobre karakteristike. Ali nema veze, ja Muminog znam jako mnogo noći je bilo ovakvih i dana i noći i tako. Dobar je, jedno što voli mnogo da jede, znači to mu je jedna velika mana. Ne voli da pije, uopšte ne voli da pije, znači praznike Nove godine, to ne izlazi, pogotovo kad je dobio sina, znači ne izlazi, mi ga ne vidimo, žena ga je zatvorila u kuću i ne, kuva, pegla, ovo ono, menja pelene,
Znači, to... Would you be glad to hear me over?